Gradiš obeležio je svoju slavu, svetog cara Konstantina i caricu Jelenu, onako kako su to uslovi dozvoljavali. Održana je sveta arhijereska liturgija, presečen slavski kolač, održana online konferencija Niša i Vizantija, nastavljena je ta tradicija tog naučnog skupa vizantologa. Nije onako kako smo navikli, ali onako kako je to bilo moguće. Palilusko veče, daće Bog do godine, izostalo je ova godina iz mnogih razloga, i zbog zabrane aktuelnog okupljanja, ali i zbog epidemiološke situacije, ali i zbog činjenice da je u Nišu, nažalost, bilo i suviše više žrtava i da smo proporcionalno sa brojem stanovnika podneli najveći teret epidemije u Srbiji. Ali zato je onako kako to uslovi dozvoljavaju obeležen veliki dan za školu Car Konstantin. Car Konstantin škola je bila aktivna i tokom epidemije i pandemije. Ja sam bio oduševljen kada sam imao prilike da ovde u studiju predstavim virtuelne radove učenika. Jesmo učili na daljinu, ali smo ponovo drugovali putem ovih društvenih mreža. Sve pohvale za ovu školu, što je i to vreme koje nije prirodno za učenje pored TV-a, da se složimo, ali je okej. Dobro to organizovalo Ministarstvo prosvete, to smo konstatovali fino i bilo je neko rešenje, neka opcija. Dakle, nema ništa bez đačke klupe. Složite se sa mnom i direktorka Gordana Milošević. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, još bolje vas našla. Čestitamo dan škole. Hvala. Da nam živite dugo, dugo, da učionice budu pune đaka. Čuo sam nešto. A sad ćete vi da mi potvrdite da ste već ispunili kvotu za upis u prvi razred. To moguće? Pa i jesmo za kaže, dovoljno, neću da se unatad... Jel smemo brojke da kažemo? Pa ne, još nemojte upis. Ide još uvek upis elektronski, ali... Kažu veliko interesovanje za vašu školu. E, za to veliko interesovanje treba se radi. Pa, Boga mi, prilično. I da se razmišlja strateški, na daljinu. Da, na daljinu. Mora da se planira, da se razmišlja na daljinu. Ja prvo moram da se zahvalim vaše televizije i vama, jer ste se juče setili nas i čestitali nam dan škole. I uprkos evo ovako o jednoj situaciji u kojoj mi ne možemo da proslavljamo na onaj način kako to obično radimo, kad imamo lepu akademiju, kad imamo akademiju učeničkog parlamenta gde zovemo obično neke eminentne akademike, umetnike, sportiste, javne ličnosti. Sada smo to radili malo drugačije, ali vi ste se setili i hvala vam na tome. Ja sam bio oduševljen nekim vanškolskim aktivnostima. Škola je nešto što će se provede, plan i program onako kako mora. Ali ako mi nastavnici, učitelji, školski radnici, učinimo kvalitet više, organizujemo neku zabavu, pa nešto online, neko takmičenje, neku izložbu, neke pisane, crtane radove, neku aktivnost, e, onda je to za respekt i za pohvalu. E, to je mene oduševilo i jako mi je drago da je to došlo do vas, a drago mi je i da ste iskoristili ovaj period da napravite film, je li tako? Da. Ove godine smo, naročito u ovom periodu kada je bila vanredna situacija i tokom proleća, morali smo jednostavno brzo da se preorijentišemo. Pa kao i sve ostale kolege iz naših drugih škole, ja to kažem, nije to specifično samo naše škole, da se razumemo, već uopšte obrazovanje u Srbiji i drugih naših kolega, naravno prešli smo na druge platforme. Pa smo, osim RTS-a, imali celu školu postavili na Google platformu, Google učionice, ali smo koristili i Skype, i Zoom, i SMS poruke, i Viber komunikaciju i do štampanih materijala za one koji jednostavno nisu imali mogućnost da to prate. I jednostavno se to sve lepo postavilo da bi mogla nastava da teče. Naravno, nekome je to odmah odgovaralo jer su vešti što se tiče tih informatičkih tehnologija. Neko je malo bio trapaviji, ali svi smo se naučili i sve je to lepo krenulo. Tako da smo tokom ovih nekoliko meseci koliko smo bili u nastavi na daljinu, još uvek smo do duše, još uvek nije gotova školska godina, mi smo radili i napravili sa produktima, da kažem, te nastave na daljinu
i par filmova koji su sadržani u ovom našem filmu povodom današnjeg. Mi ćemo imati prilike u celini da vidimo film. Sada smo nešto imamo skraćeno trajanje zbog političke kampanje i zbog živih uključenja, ali obećavam naredne nedelje. Koliko dugo traje film? 23 minuta otprilike. E da, dobar deo filma ćemo pustiti. Da će 23 minuta, ali dobar deo filma emitovaćemo u našem programu. Eto to, u jutarnjem programu. To su, kažem, i ono što su naši učenici radili, pripremali diplome, zahvalnice lekarima, medicinskim radnicima, vojnicima. Jo, to je zahvalnice, kako je to? Da, to je bilo negde još marta meseca i to smo mi pripremili, napravili jedan filmčić. Pustili smo i tada. Mnogi su imali zaista lepu reakciju na sve to. Posebno je nekim našim prijateljima koji su recimo u kliničkom centru tada dežurali dano noćno, značilo im je puno. Ma kako da ne? Tako. A imali smo i ove starije isto opet produkt učenika sedmog razreda, gde su, i takođe se to nalazi u ovom našem filmu povodom Dana škole, gde su učenici snimali svoje poruke da budemo odgovorni i da ostanemo kod kuće. I da pratimo sve što treba. Tako da su sama deca postala svesna, slala poruke i ostalim svojim vršnjacima, ali i ostalim građanima. Znate da smo jedno vreme bili baš malo i izlazili. Pa da, to je početak bio. Pa nismo znali, iskreno rečeno... Kako da se ponašamo. Pa nismo znali kakva nova stvar došla. Nismo znali da se ponašamo dokle god. Pa ja imam jednog prijatelja lekara, koji je u početku, kada je sve to krenuo, rekao daj bre žila, i se kaže ajmo da popijemo kafu, sve to. Var radnog vremena, rekao, daj, kako druženje sad, znaš kako ide si to. Daj, ti veruješ. Umeđu vremenu, taj moj prijatelj je naredne dva meseca radi u COVID bolnici i promenio mišljenje. Jeste. I promenio mišljenje i, nažalost, svako od nas ima nekog prijatelja koji je vrlo teško prošao, ima nekog koji je lako prošao koronu, ali imamo i mi koji se nije za igru bilo u tom trenutku, ali... Složit ćete se, direktorka, ne treba paranoišemo, prolazi i prošlo je i sada treba čovek da se vrati normalno u životu. Da se živi, da se radi. Jer ja koliko vidim, imamo i dalje situacije da ljudi ne izlaze iz kuće, da su neki navukli opasan strah. Da. I to je sad psihološki problem. Da, ima svega, treba da se vratimo u normalu, da radimo, da idemo dalje, prosto... Jeste li se vi uželili školske graje u dvorištu i učionica? Jesmo. Znate, ovih dana kada su osmaci dolazili u utorak, u ponedeljak prvo da preuzmu testove i da se ostave te knjižice i da se pripremi za probni završni ispit, pa onda i utorak kada su došli baš na probni završni ispit iz matematike, pa kad se ispuni škola i kad se čuju deca u školi, to je nekako puno srce. Ipak škole su jednostavno za graju i za galamu, za decu, za život. To je ipak nešto što kaže, ja čak i u tom nekoj pozdravnoj reči koju smo na kraju ovog našeg, da kažem, to je kao, eto, umesto priredbe povodom dana škole, u stvari je bitno da znamo svi, postanemo u stvari svesni koliko se mi kao ljudi zaboravimo, mislimo da smo, da nema granica za to što radimo, da je ova planeta neuništiva, da je naš život i sve ostalo neuništivo. A onda se desi nešto ovako, pa onda vidimo da samo za mesec dana se obnovi voda, na primjer, u Veneciji, pročisti. Pa onda se vidi da smo mi u stvari samo jedna vrsta koja živi na ovoj planeti. I da ovaj život i planeta može da ide i bez nas. I da moramo da postanemo odgovorni. A da se život u stvari, što znači sloboda kad ti se ograniči kretanje. A onda... Koliko se u stvari život najbolje obnavlja tamo baš gde su deca. E kad se škole napune dečijom grajom i decom, e onda znamo da se život vratio. Još jedna stvar. Hajde da vidimo da li smo saglasni. Mislimo, i stalno smo govorili, mi ovde dolazi novo vreme, tehnologija, komunikacija oslabljena. Međutim, kada se svede život upravo na tu virtualnu komunikaciju, na to učenje na daljinu, na taj Skype video, e, tek tada svi smo shvatili, okej, mobilni telefoni, ali ništa nema bolje do ovakvog razgovora, pa čak i onaj razgovor sa maskama. Okej, gledamo se u oči, ali nije bre to za nas južnjake. Ja kažem, dalek istok mogu oni na zapadu i da se pozdravljaju laktovima i da nose maske i da nemaju komunikaciju, da se ne pozdravljaju i sklanjaju, ali mi, brate, ovde na jugu temperamenti ovakve koji jesmo. Za naš temperament je ipak živa reč i kontakt. Živa reč. E, sad smo videli da pusti ti te mreže ništa bez pune učionice đaka, bez graje i bez toga. I nekako smo se svi uželeli, oni nas i mi njih.
vrlo lepa saradnja, recimo, bila i sa roditeljima. I da. Jer su roditelji imali, praktično smo imali partnerski odnos sa roditeljima. Tu je ogroman broj zadataka, uopšte cela ta komunikacija je bila potrebna. Tu su i mala deca koja nisu baš toliko, jesu oni mnogo vešti, oni rastu sa njim, sa tim kao mi, sa televizorom i sa telefonom fiksnim, njima je to sad sasvim prirodno. Ali opet su bili potrebni roditelji. I vrlo lepo smo saradnju imali sa roditeljima i podršku i komunikaciju. To je prosto bilo ono svakodnevno. Zato jeste u nekom trenutku i na početku, naročito dok se uhoda, malo možda iscrpljujuće, jer to traje celo dan. Ali opet je to, navikne se čovjek na sve to. Sad ćemo da vidimo, opet kad se vratimo, škola je tu. Mi se naravno za septembar pripremamo, mnogo strože što se tiče tih zdravstvenih, higijenskih i uopšte bezbedonosnih mera. Jer tu sad opekli smo se, što kaže, sa ovom epidemijom i moramo da budemo odgovorni. Tu je opet veliki broj dece na jednom mestu, veliki broj radnika, roditelja i tako da to... A vi imate produženi boravak, je li tako? Da. Ajde sad govorimo, čuo sam da dobro ide upis, ali ostalo je još mesta, je li tako, za đake prvake, ali ima još uvijek za sve zainteresovane. Uvijek ima mesta. Šta su vaši aduti? Šta je ono čime volite da se podičite ovako, direktorka? Dobro, pre svega moram da kažem jedan odnos i dobar kadar. Imamo izvanredne učitelje, izvanredan kadar. Vrlo su aktivni, usavršavaju se, vrlo lepu komunikaciju imaju i sa decom i sa roditeljima. Vrlo su angažovani. Ja stvarno moram da pohvalim se. Ne da kažem ono sad samo ja hvalim svoje, ali jesu svoje učitelje. Pre svega zaista jesu. I naravno, kasnije i u starijim razredima i ostale kolege, predmetne nastavnike. To je jedna stvar. Druga stvar što imamo boravak koji je celodnevni, tako da deca dolaze tu već od 7, pola 8, od 8 počinje nastava. To su 3 obroka. Znači, opet je to prepušteno roditeljima da li hoće sva 3 obroka ili samo deo toga. Onda imamo, oni jednostavno mogli da se opredele za to šta hoće od tih obroka. To sam, ajde, već to kažem da se ne ponavljam. I vrlo je to ozbiljno i odgovorno se radi zato što to dobijamo hranu iz pčelice. Tako da to je isključivo... je hrana koja je odgovarala u uzrastu. Da, pčelica ima i HACCP, one standarde. Jeste, HACCP standarde i prošle kontrole i tako da je to sasvim bezbedno. Naravno da je tu organizovana nastava, da su tu učitelji podeljeni po predmetima, da su tu i sekcije slobodne aktivnosti, da oni imaju svoje vreme i za odmor, i za igru u dvorištu, i za slobodno vreme, pa i za pisanje. I tu u stvari domaće zadatke ne pišu. Oni mogu samo u petak da ponesu knjige sa sobom, da kući sa roditeljima nešto pogledaju, ali se sve radi u školi. To je divna stvar. Divna stvar. Spremamo se za završeni ispit. Imali smo sada probne. Završeni ispit nas očekuje. To je jedan veliki posao. U školi će biti, razume se. Odgovoran posao. Odgovoran, pa odlučuje. Ali to je, kaže, pitanje biti ili ne biti za naše osnovce. Nije pitanje biti ili ne biti. I ne treba toliko krajnje to posmatrati. Život je čudo. Nikad se ne zna. Ništa nije konačno. Ako upišete tu školu, a niste željeli, nije smak sveta. Postoji i sledeća godina. Mladost i godine su vam najbolji saveznici i nikad se ne zna da će život da vas odane. Dakle, nije pitanje biti ili ne biti i da zbog toga imamo neke traume. Dakle, tako je kako... I stresove velike. I stresove. Tako da, jeste, imamo sada, se pripremamo. Mi smo imali sada, evo kažem, probni završni. Vidjet ćemo, sad se baš vežba čitav sistem, pošto je promenjeno to, sada se po punktovima pregledaju testovi, sve je onako informatički to prilagođeno. Nastavnici idu u gimnazije, Svetozar Marković Bora, Sremac, Nikola Tesla, elektrotehnička, gde se pregledaju testovi, svako dobija po 50, nema tu više, ne zna se ko se gleda, iz cele Srbije se dobijaju testovi, tako da to ide krajnje odgovorno i ozbiljno. Učimo se kako da radimo, eto i tako malo informatički na višem nivou. Deca su sada i sa odeljenskim starešinama pripremila se što se tiče onog dela podataka, priprema, dogovora. U toku je sada u školama do kraja, stvari do sutra, do petka, još odgovaranje, eventualno popravljanje ocena ukoliko žele da nešto poprave.
A isto, u isto vreme, nakon tih časova za odgovaranje, imaju i pripremnu nastavu. Tako da su, ide ta pripremna nastava i online, preko opet ovih Google učionica koje smo radili, ali imamo i učionicama ko hoće da dođe tu, tako da se to radi. I tamo 17., 18., 19. krećemo, bit će dobro. Ja verujem da će biti dobro. Deca su sada probala, tačno su uvežbala, znaju gde je kome mesto, koji učionici polažu, koji je njihov sto, šta ih očekuje, kako izgledaju ti testovi. Ne bi trebalo da bude problema. E tako, samo evo, molba za državu da povedu računa tamo u štampariji kako se distribuiraju ti testovi, da se ne desi ponovo da odlazak do toaleta napravi skandal i sramotu za čitavu državu. Dakle, molba da... Ja ne znam da li je to, ali pretpostavljam da je svuda u svetu otprilike sklonost ljudi da nešto provale, da vide, da to... Nije to karakteristično samo za nas. Ali, mere predstavljaju, ako treba, bija i bija da se uključuju u tu situaciju. Direktorka, hvala vam puno na gostovanju i na razgovoru. Pratit ćemo sve vaše aktivnosti. Kad ima nešto novo, javite nam obavezno. Ja imam samo još jednu stvar, izvinjam se minut, evo ovako da kažem. Još jedna vrlo lepa stvar koja je ovde bitna je da smo, pošto je dosta toga urađeno za ovih nekoliko meseci, na daljinu, potpuno je nova stvar sa kojom radimo u svim našim karijerama. Mi smo napravili jednu bazu radova nastavnika, njihovih radova za nastavu na daljinu, tako da i uključili smo ih, napravili smo školsku bazu koja može da se koristi unutar škole, ali i za sve kolege iz cele Srbije i regiona. I naši radnici su se isto, naši nastavnici, uključili i u sve platforme nastavnike nastave na daljinu čitavog Balkana. Znači i Hrvatske, i Makedonije, Bosne, Srbije, sve je to objedinjeno. Tako da je to, prosto sam morala da vam kažem, to nije slučaj samo sa mojim nastavnicima iz moje škole, to prosto su kolege, eto, možda se nije o tome pričalo, ali to je jedna novina za čitavu našu, eto, ex-Jugoslaviju da smo i to napravili, a i mi u školi isto. Šta reći, bravo. Hvala vam. Hvala vam, Gordana. Hvala. Ostanite se nama, dragi prijatelji. Želim vam prijatan dan i svako dobro.